Pomenuo si Petra Čelika. Da. Da li misliš da on, ajde, na neki način otac bodybuildinga jeste, u našoj kako ne, zemlji? Petra, jeste. Da. I časopisi koji izdavao, i vežbe, i svi smo učili od njega. O, sad, bez, to svi kao foliraju se, sad nešto nekoga ne priznaje, to ovi novi, to ne. I ja znam njegove slike, ja sam im jako dobar kad se on takmičio, dok je on bio masivniji. On je imao tako brutalno telo, na primjer, kao trapeze, leđe i tako. Ali on je bio jako skladan, on je imao ni jednu manu. A iz, kako god okreneš svakog ugla, on je sve imao, a to pobeđuje. Ne, nešto što imaš veliko, nego da nemaš nikakav problem. On je imao list i zadnju ložu i sve. Nije imao neka leđa impresivna, trapezija si to, međutim velike grudi. Od njega smo naučili da ne radimo mnogo prednje potiske da bi grudi bile velike, znaš. On nas je naučio sve da radimo najbolju vežbu za stomak sa vratila, koju ja radim najbolje od svih, da budem mišić ovakav, uvoliko krupan, a da se sužava struk, izdužuje, znaš, i da se vidi u duplom bicepsu stomak. On zna najbolje ove iskrenu od svih. On je otac stariji, ja ga jako poštujem i ovaj, to što neki osporavaju, pa on sad ima 60-70 godina i definisan je, ne može držati tonus kao onda. A ja znam njegove slike sa 25-26 godina, jezivo ogroman i velik, znaš. On je druga kategorija, on je poluteška do 90, znaš. Mi smo 110, 115, ne možemo da budemo isti, masivni i drugačiji. On je 175 visok, inače jako skladan, kao ona voštena figurica, jako. I sad u ovim godinama. On zna puno, on se spremi i ja ne znam zašto ljudi to ne ceni, to... On je to prvi kod nas, čak i prvi bio i na televiziji, te spotovi, to... I ja volim s njim da pričam, i ne samo o bodybuildingu, zna sve teme, mi pričamo o politici i tako, o svemu, znaš. O svemu svačemu, nije samo za usko povezan za ovo, znaš, inteligentan je, znaš. Malo je iz naše branše, s kim možeš da pričaš, da izađeš uveče, da jurimo devojke, da izlazimo i tako, znaš. Svi oni spavaju u 10 i piju proteine i to. Onda sam ih ja uvek i šala, onako, znao sam da spustim, ja sam voleo život i lakše mi je da treniram. Ja najjače treniram od njih, najviše jedem, ali najviše i skitam. A to je motivacija. Ja ne mogu samo da legnem i da spavam kao robot, ništa mi se nije desilo večeras. Mene devojke čekaju posle treninga, ja sam skraćivao trening zbog devojke. Znaš, ali ja imam volju sutra da treniram, mene neko čeka. Znaš, kao kad ideš kući, a niko te ne čeka, ti ne žuriš. To je tužno. A imaš novac, imaš kuću, imaš školu. Znaš, i kuće kad dođe pas, kad otvoriš pa se obrade kad te vidi, znaš. A oni dođu u 10, piju protein i legnu da spavaju i svi su buckasti. Ja izđem na takmičenje, odranim, pobedim ih. I moram da im kažem namerno, ja sam volao da im spustim. Svi smo mi drugovi zajedno, vežbamo. Ja kažem, na zašto sam prvi? Ja skitam noću, imam još jedan treći noćni trening koji je kardio za ovaj središnji deo ovde, zato sam definisan i zato sam prvi. A vi u 10 spavate.